Well played. Hearthstone, Heroes of Warcraft. Dobar dan, dame i gospodo, poštovani gledaoci, nalazimo se na polufinalu Hearthstone turnira Hearthstone Fireside Gathering Fortuna u Ultra Centru Galaktika. Ostalo je samo 4 najbolja igrača, upravo je završena četvrtfinalna runda. Evo, prikazat će nam se upravo skele turnira. Pre nego što se to desi, tu smo Nikola i ja, Mihajlo, kao komentatori i sa nama je igrač koji je zabeležio poraz, ali svakako se jako borio u četvrtfinalu, u pet partija. Može par pitanja za igrača. Kako se ti osjećaš? Šta misliš da je bilo ključno? Pa mislim, ključni je bio poraz protiv Warriora. Na mojih 2-0 mogao sam malo više da čekam svog malih gosta, znajući da, da postoji još jedan execute u njegovom špilu, ali bez obzira na to rešio sam da se kockam i izgubio taj meč. Mislim, inače, iako se smatra lošim mečom po mali lot protiv Warriora, ja ga uglavnom pobeđujem upravo pokušavajući da skupim što više karata i da iskombinujem što veći kombo sa svojim malim gostom i onda izbrstujem ceo damage on u njegovu facu. Dalje, prva partija sa druidom, sam imao jedan katastrofalan previd gde sam pobecao svoje innervate onako u nepovrat i međutim ispostavilo se dobro. Da li je protivnik pogrešio, da li imam bolju igru. Kako bi ocenio svoje učešće na ovom turniru? Evo vidimo tabelu, 4 igrača su nam ostale, evo kao što vidimo Tjuki, nažalost nije među njima, koji je trenutno s nama u studiju, tu su EC Majesty koji je 3-1 pobedio u svom četvrtfinalnom duelu, Slavik Beast i Đuka 9-3 koji su od početka bili favoriti, koji su došli do polufinala sa ubedljivim 3-0 pobedama u četvrtfinalu. Evo sad se vraćamo u studio, ovaj, upravo si bio, znači bilo je mali rizik da se odigra mali gost, tada mogu imati execute, ali mislim da je to bio pravi potez, u suprotnom bi vjerovatno također izgubio. Dosta nesreće, možda nesrećnih okolnosti. Još jedno kratko pitanje, kako bi ocenio svoje učešće na ovom turniru i kako bi ocenio turnir generalno? Ne, ja sam stvarno zadovoljen i svojim učešćem, iako za prvo učešće više nego zadovoljen. S obzirom na to da nismo imali priliku nigde da igramo Hearthstone na nekom i ole većem nivou sa ljudima koji igraju Hearthstone, tako da ste usamljeni vitezovi kad igrate igricu sami kod kuće protiv virtualnih, mislim nisu virtualni ljudi, ali praktično vi njih ne vidite, ne vidite njihove reakcije i ništa, tako da... Dobro, hvala ti puno na razgovoru, nadam se da ćete nam se pridružiti u gledalištu, da naravno zajedno pratimo polufinalne meče. Naravno, naravno. Puno sreće i pozdrav. Hvala, vidimo se. Sad smo ponovo slikom, vidimo da se spremaju polufinalni parovi. Kao što smo najavili, gledat ćemo meč Slavik Beast protiv EC Majesty-a. I meč treba da počne svaku trenutku. Tako je, četvorica najboljih igrača svakako od ovih 32 i od 64 prijavljenih su pred nama. Da. I meč treba da krene svaku trenutku. Da li želimo prokomentarišemo malo? Slavik Beast-a smo već gledali u predgledu. Gledali smo Slavik Beast-a, rundama. Igrač koji je nama za sad jedini nepoznat, koga nismo gledali, je EC Majesty. EC Majesty se malo razlikuje po tome što je doveo Oil Rogue-a i naravno dva najstandardnija špila Sigurd Paladina i Combo Druida. I definitivno želimo da vidimo kako će se njegov Oil Rogue pokazati u polufinalnim mečem. Ono što je zanimljivo kod Slavik Beast-a, ko se seća, to je osmine finala gde smo njega popratili, on ima Patrona. Patron je interesantan dek i vidjet ćemo kako će se u eventualnom obračunu sa Oil Rogue-om on pokazati. Da li Patron, da, Patron protiv Oil Rogue-a. Oil Rogue je dosta jak protiv Patrona u smislu Battle Fury-a, Blade Fury-a, izvinjam se, Blade Flurry-a, izvinjam se, ali mislim da, zahvaljujući tome što nema Teachere, EC Majesty u dobroj poziciji. Za početak vidimo Druid protiv Patrona. I to smo već gledali nekoliko puta. Patron je svaki put pobedio. Da, vidjet ćemo kako će izgledati. Innervate 6 je svakako solidan početak, ali vidjet ćemo da li će to odigrati Majesty. Sa druge strane, Slavik Beast ima prilično dobre karte. Tu je Death Bite, tu je Inner Rage, samo mu fale Patron i eventualno neki Armor Smith ili još način da povuče karte pored Battle Rage.
Innervate Shade je jak potez, ali jednostavno način da se Shredder izvuče je taj koji je ključan. Mislim da sada ovo ostavlja slab drugi potez, dosta slab i treći potez. Barem prema onome što za sad imamo. Tako je, teoretski može izvući. Da, ali za sad će morati samo da igra. Ali za sad će morati. Napad sa Shade-om je naravno nemoguć, zato što da. Umire od Vorexa i od tako da iz ove perspektive bi možda sad bio bolji Innervate Shredder, pa onda u sljedećem potezu Shade. Tako je, o tome sam upravo pričao. Shade da se izvuče jako brzo u nekim matchupima je ključan, ali mislim kod Warriora gde uvek postoji execute nije toliko jako. A koliko je bio dobar prethodni potez druida da napadne Warriora u glavu, odnosno koliko je dobro to što ga je sad povredio, čime može da aktivira dodatno battle range? To je zapravo bio misplay, mislim da ovaj bi mnogo ta jedna karta od Battle Rage-a, pogotovo Battle Rage koji već vidimo u ruci, može dosta da znači. Da, tako da za sada, posle prvog Innervate-a, dva prilično spora poteza druida. Ide Colin Deathbite, da. To je Shredder. U stvari Shredder, izvinjam se, krenuo Deathbite-om, to bi bilo jako glupo u stvari. Iako ima dva Deathbite-a u ruci. Da. Evo, sada dobija taj Innervate koji mu je trebao od početka i sada može samo Shreddera da odigra. Mislim da Keeper of the Grove je besmisleno igrati, tako da ići će ovdje Shredder i to je to. Ali ako ništa drugo, ono što ide na stranu, među stile što je njegov Shade već postao prilično velik. Postoje prilično veliki, ali da li protiv Warrior uvijek taj postoji taj Brawl. Tako da, ovo nema, nije... Ovo je Patron. Da li ima Brawl? Evo, pogledat ćemo listu upravo. Ako nema Brawl, svakako uvijek postoje execute i postoje, ali da kažemo dok je u stealthu je bar siguran. Slavik Bistova lista nema Brawl, to znači da ovaj Shade teoretski može da naraste na 26-26 i da završi partiju. Da, ali poraste na toliko da kombo završa partiju. upravo tako. Ovdje Haunted Creeper je zanimljiv. Ali ono što je sada loše, ne želi baš da ga otvori jer onda mali paukovi koji se pojave prosto umru od Deathbite. Upravo tako, Haunted Creeper se pojavio nakon Deathbite-a, što znači da će se prvo odigrati Deathbite-ove, Death Rattle, pa Haunted Creeper. Tako. To je dosta bitno što mnogi ljudi jednostavno ne paze o tome. Naravno, ipak bi Keeper of the Grove, Silence na Shreddera i onda Living Roots i, da kažemo, Creeper bi završio Shreddera, ali jednostavno ostaje mnogo slabo protiv Deathbite. I cena je prevelika. To je s druge strane i Lovtem, što deluje prilično očigledno, nije baš idealno. Lowtab je veoma vredan protiv Patrona. Mislim da Lowtab je Lowtaba ipak bira da odigra, ali mislim da je ovo solidna greška. Deathbite clearuje Lowtaba, a Shredder će verovatno... Jedino što sprečava je eventualno dodatno gumilanje Patrona koga može da očekuje na petom potencu. Tako je, tako. Sada igrom slučaja Slyke Biz ga nema. Nema Patrona. Da li ovdje igrati, igra se Acolyte svakako i da li posle odigrati Ghoula? Najverovatnije. Vidjet ćemo prvo što će povući svako. Svako ćemo vidjeti šta povući. Evo, na sreću je odigrao Lowtaba, sada bi išao Battle Rage za 3. Ali će vidjeti samo jedan potis kasnije. Da. Ali pitanje odlučio se na kraju da ne igra. Da ne igra Ghoula, što je možda i pametno, zato što smrt Ghoula bi rezultovala u smrt Shreddera, ali bi Acolyte kupio kartu više. Da, sad ćemo vidjeti šta će uraditi Majesty. Možda Keeper, Hero Power, potencijalan... Čak i Swipe nije toliko loš, pošto će on teško protiv Patrona moći da bude odigran. Da, Swipe je dosta beskoristan, mislim da je Keeper korisniji protiv samih Patrona. Ali vidjeli smo da ovaj matchup možda se završi u korist Patrona i bez samih Patrona. Tako je. Prosto zbog toga što sada ima tog Gromaša plus Inner Rage ili Cruel Taskmaster ili šta. Ali mislim da je u sjajnoj poziciji, nisam ni shvatao koliko će Shade biti bitan ovdje. Jednostavno samo se čeka kombo gdje će Shade završiti. Ipak je Silence i što je prilično dobar potez. Što je prilično dobar, ja sam više razmišljao o Keeperu kao damage na Acolyte-a, ali ovo je možda čak i bolje. Prosto uništava Shreddera, a... Mada vidjet ćemo da li je bolje sa ovaj... ide Battle Rage za 2, eto i išao bi 3 u prošlom. I sada ide ovaj Deathbite, što je svakako očekivano i dalje nema da kažemo... I dalje taj Acolyte preti da kupi dve karte. Da. Ali Shade iz trenutka, iz potezu I u sedmom potezu Dr. Boom.
Definitivno. Dobar sedmi. Definitivno, Dr. Boom. Mislim da ovdje nema poente. Mislim, Boom botovi su donekle slabi protiv Ecolite-a, ali ja mislim da jednostavno ali sve Shredder, jedno, Shredder jedini jednostavno način da spreče da Ecolite povuče još jednu kartu Living Roots na jednu. Izgleda će Living Roots ići kao damage na Ecolite-a. Mislim, razmišlja se o potencijalnom Living Rootsu, Shredderu i napadu, ali mislim da je to znatno slabije. Da, vidimo da je Majesty dosta zamišljen i da nije baš odlučen sa izborima koje ovdje ima, iako ima Dr. Boom. Pa skroz je moguće, dobar je potez svakako i Living Roots na Ecolite, to će da kažemo smanjiti jedan card draw, Shredder i Hero Power. Opet mislim da je Shredder, Hero Power i Living Roots, prosto želi da spreči Patrona da vuče previše kart. Želi da spreči Patrona, a također želi ovaj da, ali mislim da sada ovaj ostavlja tog Dr. Booma za kasnije protiv Patrona. Mislim da to apsolutno neće više da bude previše relevantno. Ono što je sad ovdje ključno, da li će on skupiti kombo koji će zajedno sa Shedom da donese pobjedu ili će Patron uspjeti da dosta mu fali card draw, ja mislim da on neće doći do komboa, mislim da će se ovaj game završiti sa Dr. Boomom, Shadom i Swipe-om, jako vjerovatno. Sad on sada se neće nada da izvuče Patrona, izvlači Gromaša i to je to. Šta ovdje odigrati? Da. Mislim da on čuva Ghoula iz razloga zato što je Ghoul taunt i on dosta može pomoći protiv Shade. Apsolutno zato sačuvao Ghoula i mislim da je to pametna odluka. Ali evo vidimo sada u ovoj situaciji je Ghoul jako dobar jer plaši se čak i jednog dela komba koji bi sad doneo pobjedu. Da. Ghoul također sada smitom nije loš razmišlja ali dalje se uz, da li uz Force of Nature je pobjedio. Svakako, evo i kaže Slavik Beast. Slavik Beast well played, zato što pretpostavlja da je ovo lethal. I gubit će sa dva svoje. To je to, da li je ovo jeste sa Innervate-om i Hero Power. U stvari nije, Swipe nije. A Swipe donosi dodatni armor. Swipe donosi dodatni armor. Da Majesty to nije primetio. EC Majesty to nije primetio, sad shvata da nema lethal. Da. Ovo je... Da, i sad će biti Shade executovan. Sad će biti Shade, ovo je veliki misplay. Vidimo koliko je Armor Smith moćna karta. Ovo je veliki misplay, EC Majesty na kraju nije shvatio šta da nastavi da radi. Dr. Boom je bio mnogo... Kakva greška, kakav danak na iskustvu? Pa ne bih baš rekao danak na iskustvu, pošto su ovo sve veoma iskusni takmičari, ali definitivno nešto zbog čega Majesty može da zaželi. Da, ali Slavik Vista također zna da nema više dva swipe-a, nema više čak, nema načina da direktno, jedan Living Roots je prošao, prošlo je mnogo, da kažemo, direct damage, evo sad bi top deck Living Roots donao pobedu, ali da. jako malo stvari, ipak neće se kockati. Da, ali pitanje je... Da li uopšte ima EC Majesty, ima dva Living Roots. Ali nije želeo se kocka, želeo da ide na sigurnu stvar. Nije želeo se kocka, išao na sigurnu stvar, samo što ta sigurna stvar vrlo lako može da bude... rešena, ne toliko lako. I definitivno će Armor doneti još malo armora Warrioru. Slavik Beast je svako u čudnoj situaciji, mislim u teškoj poziciji. Da li će EC Majesty doći do tog damage-a koji mu fali? Ali moramo da razmislimo da EC Majesty ima i dva Druid of Claw-a koji su, da kažemo, u charge-u dodaju pobedu. Dakle. Dva Force of Nature, dva Savage Roar-a. Savage Roar ne bi donao sam pobedu, ali... Glavni problem koji trenutno ima Slavik Beast u ovoj situaciji je što prosto igra Green Patron deck koji nema nijednog Patrona. Ima puno aktivatora, ali dalje nema Patrona. Ovako će rešiti prosto problem. Će dostavi prosto će tako. Prosto će da rešiće to da li će da ipak će odlučiti da ovo je najpametniji potez, mislim da pametno je što ostavlja Ghoula i želi da maksimizuje armor koji će tako dobiti. Želi da maksimizuje armor, također će armor upovati, mislim da će napasti direktno, ali tako. Dalje Force of Nature čudnu kombinaciju Boombota, čak i nepreturno čudno može donese pobjedu. Da, mislim da skoro svaka kombinacija Boombota. Mislim da zapravo svaka kombinacija, da. Svaka kombinacija Boombota. Evo još jedan Shade, sad bi trebalo Shade, da vuče sada, ne, ja mislim da prvo treba napast. Možda proba ovaj... U stvari sve jedno, da li... Ne mogu, ovi botovi sami po sebi ne mogu da donesu pobjedu zbog Armor Smitha. Mogu doneti 4-4, aha, ne mogu zbog Armor Smitha, ali Hero Power... opet ne može doneti pobedu, zato što mora prvo da udari u Ghoula. Teoretski tri armora će dobiti. Znači ovdje mora prvo vući kartu. U stvari može dva armora da dobije. Ukoliko prvo Boombot udari u Ghoula i onda udari u Armor Smith, to samo dva armora. I onda to je samo dva armora, da, ali to nije idealna situacija, tada ne bi skinuo toliko direktno damage. Tako je. U svakom slučaju ne mogu Boombot, makoliko bili moćni, sami da donesu pobedu.
ipak igra prvo shapeshift na Ghoula. Možda želi da očisti Ghoula i onda da odigra Shades. Vidjet ćemo šta će. Da, možda želi da odigra Azure Drake i Shade. Sada igra obazrivije. Da, ovo je maksimizovanje damage-a koji će primiti Warrior. Ancient of Lore je prilično dobro. Ancient of Lore, ja mislim da je Druid u dosta dobroj situaciji. Nažalost, ima Lethal. Da li ima? Da, ima Lethal. Gromaš je aktiviran. Gromaš ima Lethal. Zato mi je bilo diskutabilno da li napasti, da li napasti Ghoula. Mislim da je to možda bila greška, možda nije. Ona je samo velika greška bila kada je promašio... Da, ono je bukvalno pregletnica ove partije. I vidimo još jedan Triumph Patrona uz dosta zanimljivih situacija gdje ljudi nisu igrali optimalno. 100% Vin Patron. Da, barem što su mi gledali. Sigurno sam da je Slavik Beast veoma zadovoljan što je odneo u pobjedu. Bio je u dosta nezavidnoj situaciji, ali ostvario pobjedu sa Patronom. Patron je sad svaki put igrao protiv Druida i svaki put pobjedio. Ja mislim da je to 100% Vin. Da, doduše ovaj prvi put da je bilo baš za dlaku. Bilo je baš za dlaku, pa mislim da je ovo već drugi misplay sa Druidom koji generalno gledamo kao neki od lakših špilova. Mislim, kad kažem lakših, svakako nije kao da kažemo Face Hunter ili Face Shaman, ali nije toliko težak špilova. Je već druga greška pored, znači, Tukija koji je bio u studiju koji je onako pogrešio miso siguran Lethal. Ovdje nije bio mist Lethal, ovo je bio samo, ovdje nije bilo Lethala. Pa vidu Lethal, ali tamo bio bi Lethal da nema Armorsmith. Ali evo jedna poslatica koju smo dugo čekali, da vidimo šta će raditi Oil Rogue. Cijelo turnir smo čekali Oil Rogue i sada, bar ja, evo sam svom srcem uz EC Majesty-a, nadam se čudu možda. Pa zašto čudu? Ne, ovdje nije čudo, ali posle ovakvog Creeper, jedna od karata koja najviše mrzi Rogue da vidi. Ali ima sjajan početak. Sjajan početak ima Rogue. Sjajan početak ima Rogue, vidjet ćemo kako će iskoristiti. Ovo je pravi težak. Ali ako EC Majesty pogrešio prave takve greške sa combo druidom, sada treba sa Oil Rogue-om da se snađe. Vidjet ćemo. To će biti. Zavisi sad u ovom delu turnira, mnogo zavisi koliko su igrači odmorni, kao i to koliko su igrači fokusirani da. I koliko su iskusni sa dekovima koji igraju. Da li koristiti coin SI7-a, da li coin backstab Edwin Van Cleef-a, da li coin hero power, toliko ovdje ima toliko opcija mogući. I toliko jakih opcija. To je ono što, po čemu je ovaj drugi čuven. Ono što deluje zanimljivo je probati da ide na Cleef-a, pošto na trećem podizu Paladin ne bi trebalo tako lako se izbori s njim. Upravo tako. Ne očekuje da Patron ima Aldor. A koliko znam, lista od Slavik Beast-a, ne Patron, no Secret Paladin. Secret Paladin, da. I da, Slavik Beast nema. Igra prilično standardnu Secret Paladin. Da, Rogue se odlučuje za, da kažemo, karakterističan rogovski drugi potez gdje neće raditi ništa. Gdje će ostaviti sve, da kažemo, za neki jak... za neki jak valid teacher play. Sada će ja očekujem coin, da, napad, onda nakon toga coin valid teacher i način da se reši pa neće baš moći Avenger. Neće moći da reši Avenger. Ne, samo da odigra. Čak i ako Avenger, pa ne može da backstabuje SA agent, što je možda malo previše. Backstab SA agent je jednostavno bolji u tom slučaju i ići će backstab SA agent. Možemo da primetimo da je Secret Plan imao prilično dobar početak, počeo sa Avengerom, Haunt Creeper pa jedan, i Master Creeper. Jedan od najjačih početaka, ja mislim da protiv Rogue-a je to bolji početak nego Minibot. Jasno, Minibot je lakše zuništiti, može prosto da ga upravo tako, napadne, da je bio Minibot u pitanju, sad bi taj Minibot bio mrtav, a Haunt Creeper i dalje tu. Na svu sreću, idealan da kažemo način da se reši. True Silver, odlično, također Low Tap koji ima Slavik Beast u ruci. Će možda biti ključan. Da. Vidjeli smo neki igrači nemaju Low Tap-a koji je jedan od bitnijih karata. Pogotovo za ovakvom. Ja mislim da sada ide Violet Teacher. Loše je što mu weapon, da kažemo, nema jedan charge, tako da nije toliki value igrati coin Deadly Poison, ali samo onda backstab. Ono što je malo problematično što će ostati jedno. Ostaće 5-9. Što će moći još True Silver da dovrši. Da. Odlučuje se za... Da, odlučuje se za discusable play. Pa okej, ima i ovo svoje trenutno. Pa okej je play, ali nekako uvek se očekuje više od tog Violet Teachera. To je karta koja u Rogu stvarno može mnogo napraviti. Ja mislim da to je jedna od ključnih karata da se preuzme kontrola board. Pogotovo je značajan aspekt to što
Secret Paladin često izbacio Consecrate iz svog deka, tako da bi imao dosta problema da se izbori tako s velikom količinom. Upravo tako, kada bi pozvao 2-3 minjena s nekim prepom, da je u ovoj situaciji imao prep, ja mislim da bi to bilo baš opasno. I dalje ne izgleda toliko strašno. Doktor, onda kada se pojavi Doktor 6, to je Doktor 7. Doktor 6, Doktor 7, ovo sad izgleda loše. Da, a ovo je baš situacija u kojoj Doktor 6 dominira, zato što ima puno drugih minjena na tabletu. Mislim da je Rogue morao da bude agresivniji, mislim da je u drugom potezu morao već da agresivnije nastupi, zato što sada jednostavno teško će se izboriti. Pa koristit će neke Blade Flurry-e i prepoj oilove. Izbacit će sve će izbaciti Rogue. Da. Da li će biti dosta? 6 damage-a, sada je problem veliki. Zavisi gdje padne venč. Ja mislim da, veliki. Mislim da bi bilo bolje. Ali ima da... backstep za bilo šta, dok da nije problem. Da, biće to sam prevideo. Biće očišćen tabla svakako. Ovo je svakako snaga Roga. Da. Nema potrebe za backstabom zahvaljujući Azure Dracon spell power. Da, jedini loš iskut bi bio da je palo na... Challenge. Onda bi morao da se backstabuje. Ovo pokazuje da. Snagu Roga. I vidimo sada Slavik Bista koji izgleda dosta zadovoljno iskod ovoj partiji. Do sada deluje malo zabrinuto. Odjednom sada... se preklonio partija u korist njegovog protivnika. Ne mora da igra, to jest ne sme da igra Doktor 7 na sedmom potezu, toliko je jako. Šteta što nema Sepa nekog. Da, Sep bi ovdje bio idealan. Ali mislim da će Edwin Van Cleef biti dosta jak. Coin i dalje postoji. Mislim da je ovdje napad, coin, backstab, low tab i Edwin Van Cleef će on biti ono što on odigra. A u svakom slučaju na 15 health Rogue se osjeća relativno dobro. Protiv Paladina svakako. Ja mislim da ovdje sve će biti clearovano osim Creepera. Imaće 7-1 Azure Breaka, 5-5 low taba i jako velikog Edwin Van Cleefa. To je užasno opasno, protivnik ako nema neki taunt izgubit će. Da, i ono što je bitno prilično će smanjiti svoju ruku, čime će igrati protiv eventualnog Divine Favora koji može da se pojavi u Secret Paladin dekoju. Da, a bilo kako... Konkretno, Slavik Beast ga ne koristi, ali može da se nađe neke kombinacije. Dosta je lak, ovaj potez je jedan od rijetkih gdje u Rogu može da se vidi šta je najjači potez. I ja mislim 8-8 Edwin Van Cleef će izaći, upravo tako. I veoma teško će se planiti. 8-8, 5-5 minion, ovo je 1-1. Tako ko bi moj dugo spominjeni Tyrion mogu da nešto promijeni, ali samo... Mislim da čak i Tyrion bi rezultovao verovatno u porazu, ne znamo tačno, zavisi šta bi Rogue izvukao. I vidimo dobru partiju Majesty. 1-1, Slavik Beast, EC Majesty. Rogue se pokazuje kao sjajan špil. Igro je veoma strpljivo, nije žurio da potroši svoje karte za čišćenje table. Dobio je prep u pravom trenutku, uspio da očisti Paladinovu tablu, čak i poslije Doktor šestice i tako odnese pobjedu. On je bio jedan od najjačih poteza koji smo vidjeli danas na turniru, ako ne i najjači potez, gdje je clearovan, da kažemo, rešena su tri Paladin Secreta, clearovan je Doktor 6, Low Tab i još Paukovi. I napravljeno 7-4 stvorenje. To samo govori o snagi Rogue. Sad ćemo da vidimo Mirror. Prvi put na turniru vidimo Mirror Secret Paladina i red je da jedan ovakav Mirror pokaže ko je bolji od ovih igrača. Da, vidjet ćemo, naravno, ipak je ovo na kraju krajeva kartaška igra, igra sa kartama i sreća je uvijek faktor. Za sada vidimo da Majesty ima solidne karte za početak, svakako je minibot super, pa kao i Slavik Beast ima sjajne karte, samo što ima dva minibota, a Majesty ima minibota i Shreddera. Također i Slavik Beast ima minibota i Shreddera. Ali Cog Hammer je prilično dobro. Da li coinovati minibota, ja bih odlučio da ne, a mislim da se on slaže. Alternativa je bila i da coinuje Creeper. Alternativa je bila, da, coinovati nekog tu drupa je bilo jako, ja mislim da sada Creeper ide. Vidjet ćemo. Svakako je Creeper mnogo bolji protiv Coghammera. Da, ali on ne zna da protivnik ima Coghammer, ali Creeper je bolji i protiv Mastera. A on svakako razmišlja o Masteru ili Coghammer. I vidimo da je odigrao pravilno odručio. Odigrao je pravilno, da. Sada neće ići Coghammer, nego drugi minibot. Da li će ići Avenge, verovatno. Ići će Avenge i sada jednostavno EC Majesty, u slučaju da je to Avenge, a mi znamo da jeste, on jednostavno mu se nisto tradovati. Sad su, to je zanimljiv aspekt koji sam ja posmatrao gledajući dekoje, niko nije doveo Blood Knighta, ovdje bi bio sjajan.
Mada je naravno ipak to prilično čudan izbor. Ovde, da, pametno se rešava ovaj, Divine Shield, ja mislim da je ovde jednostavno Coin Shredder najjači. Neka alternativa bi bila Shielded Minibot Repentance, ali ne da, ali mislim da je to dosta slabo. Da. Mislim, šta jeste protivnik, čak i ako odigra Shreddera u četvrtom ili Keepera, to nisu neki mnogo veliki health minioni. Pogotovo kod Shreddera je ta dva healtha manje prilično irelevantna. Upravo tako. Ipak se odlučuje za minibota i Repentance. Plaši se za svog Shreddera. Ono što je dobar aspekt ovog poteza je što naravno njegov protivnik ne zna koji je u secretu. Upravo da se tako, ali njegov protivnik se rešava Divine Shielda. Sad može da pomisli Shielda da je ovo Avenge, zbog toga je odigra Consecrate. I zato igra Consecrate. Dosta pametan potez. To nije EC Majesty video, verovatno. Ali svako sad može da odigra Shreddera koji i ne samo da... I čuva coin za Doktora 6. Upravo tako. I to ima dva Doktora 6. To, nažalost, je verovatno loše, ne znamo koliko secreta ima. Da, i kažu neke priče da kad se odigra Doktor 6 za Doktor 6 da igra krešuje i da ne može više. Prosto ne može da podnese toliko previše moćni potezi. Evo sad Coghammer pokazuje zašto je neverovatna karta. Protiv ovako, da nema Coghammera, mislim da EC Majesty ne bi imao razloga da ikada traduje. Ovako, nažalost, možda će morati da baci Sovu. Neće, sigurno ćete igrati Doktor 6. Ja bi možda razmislio o Coghammeru i Sovi i onda išao direktno. Ali problem sa Sovom je što postoji Avenge koga će želiti da ovaj stanuje. Svi gledali smo prethodni meč gde je jedna Sova možda prerano iskoristena, dodana veliku prevod. Tako je, apsolutno se slažem, ali mislim da... A na neki način Get Down, odnosno Noble Sacrifice je pseudotont. Odnosno primora protivnika da napadne to stvorenje čak i ako ne želi i aktivira Avenge. Da, slažem se. Tako da, sad se nije desilo, ništa ne očekio. Mala pozitivna stvar za Majesty je što je on dobio Doktora 6 na petom potezu s coin, dok njegov protivnik još uvijek ga nema. Da, mislim da sada se on pita koji su preostali secreti i pametno uspeva. Ovo je jako dobro protiv Repentance. Pametno uspeva da odigra protiv Repentance, sad shvata da je ovaj secret... Ovaj competitive spirit, da. Verovatno će da ide agresivno u glavu, naravno. Ići će agresivno i spušta, da kažemo, EC Majesty na samo desk. Ovo je bio odličan napad. To je odličan potez. O tome sam pričao kad sam razmišljao o Sovi i Shredderu. Sada je Sova još moćnija. Ali sad vidimo Coghammer koji je prilično dobar. Sada je Coghammer još jači, da. Koje još secrete ima i da li može igrati Mysterious Challenge? Vidjet ćemo prvo što će desiti s ovim Avengerom. Ako padne na minibot... Da, on se nadao da će biti i na minibot. Mislim da Coghammer i Sova verovatno moraju ići, ili ne? Mislim da mora, mislim... Može da potroši Challengera. On teoretski može, mi ne znamo šta, u stvari znamo naravno šta on ima još od secreta. Ima dva Avenge-a, dva Noble Sacrifice-a i ima, ali nema dva Competitive Spirit, tako da izvuku bi Avenge Noble Sacrifice. Što, ali vidimo, bar u ovom stanju na tabli, on bi izgubio posle toga. Morao bi da traduje i ne bi izgubio. Ali kad ne bi ništa tradeo, kad bi se samo uzduo, što naravno nije dobar potis. On ipak odlučuje za trade i odlučuje za Cold Hammer. Ovo je možda bila mala greška što je prvu igru Minibot ponad Cold Hammer. Ja mislim da nije, zato što Minibot koji ima i misliš da je pametni... Pa izgubio Divine Shield. Aha, da, slažem se, ali dobio je Taunt Miniona koji preživlja dva udarca, a Taunt Minioni koji su 7-1 i 8-2 bi samo jedan udarac preživjeli. Imali bi oni Divine Shield, pošto Coghammer daje Taunt i Divine Shield. Da, izvinjam se, upravo si, apsolutno. Ali evo ga, Doktor 8, koji ne može da se odigra. Malo je poranio. Slavik Beast ostaje bez karata i sad je pitanje kako preživjeti do Doktora 8. Da. Upravo si, to je bio veliki misplay, zato što sada ne bi Content Creeper bio živ. Sad ćemo vidimo šta će uraditi. Ono što je jedna od loših strana Secret Paladin je što osim True Silvera, od kojih mnogi liste koriste samo jedan, on nema healing. Tako da iz ove situacije prosto jedino može se izvući koristit će neki tontor. To je Redemption što njemu u ovom slučaju nije odgovaralo, ali je dobro igrao oko njega. Protivnik na neki način ne može biti klirovana tabla protivnika. Da, ali a nažalost mora. Sada ja mislim mora iskoristiti Sovu. Može da proba sa Doktorom Šesticom koji će postaviti Noble Sacrifice koji je pseudotont.
Da, ali, da, ali to je užasno slabo, mislim da je ovaj poraz. Ja mislim da je poraz. Sad ukoliko ode sve agresivno, da će imati šanse da pobjede. Neće, zato što protnik ima Little sa True Silver. Može da skloni jedno stvorenje, upravo tako. Ali stvorit će se dva ova. Da, ima protnik, tačno Little sa True Silver. Protnik ima Exact Little. Da. Ono protnik to i zna. Mora je biti uklonjen Shredder u potpunosti. I prvi i drugi deo da Shreddera. A treba da ga stane Silver. Trebalo je, ovo je bio misplay za u ovom trenutku igrati Doktora 6. Mogu da razumijem njegovu motivaciju, mogu želeo ja, je da pređe ja Adresu, jer svejedno, poznajući svoju listu, nema on još puno defanzivnih stvari, ukoliko se partija produži svakako. Nema, slažem se da je ostavio, u ovom slučaju je na 16 healta bio Slavic Beast, a da nije napao direktno, Slavic Beast bio na 24 healta. Ako protivnički Secret Paladin ostaje na 24 healta u šta ja znam osnovu potrezu, to svakako nije dobro. Vidimo sad Slavic Beast koji je ponovo preuzeo vođstvo, vodi 2-1 i treba samo još pobjeda sa njegovim pouzdanim druidom. Tako je ostavio druida za kraj, opet imamo matchup Secret Paladin druid, matchup ja mislim da nismo videli danas nijednom. Ja mislim da nismo videli nijednom, a taj matchup je jedan najčešći, svakako pošto su najčešći spilovi u stvari Secret Paladin i midrange druid. Upravo tako. Evo gledamo da li Easy Majesty može se povrati, da li može kao i The Broken One da se povrati, da li može dva puta ubediti ovog druida, to ćemo upravo da vidimo. Ono što bih ja rekao da je svako koji još uvijek sve otvoreno, jako Majesty gubi i dalje obe partije koje treba da dobiju nisu nemoguće, ima u obe slažem barem se, 50% šanse. Isto kao što imali smo nakon 1-1 imali su po dva špila ostala po Secret Paladina i po midrange druida. Od tada je bilo potpuno egal. I vidimo dobar početak i za jednog i za drugog. Coin, da li će ići Aspirant? Mislim da u ovom situaciji ide Aspirant. Svakako, to znatno umanjuje moć minibota. Ali minibot nema nikakve šanse da ga skloni. Da, ali minibot mora da se odigra kako bi ovaj master dokrajčio upravo tako. Ne govorimo o tome, nego ovaj Tarnastus sigurno imati neki veliki. Da, Tarnastus ne može biti sklonjen. Evo sad ćemo vidjeti da li taj Raptor isplati. I odlučuje da ne traduje. Da li sada ubiti... Sigurno bi bio loš potez da je napao minibot, jer bi onda minibot mogo da ubije Raptora. Tačno tako, bilo bi loše, loše napasti. Da. Dobar potez Slavika, nema sumnje. Dobar potez Slavika. Moramo primetiti da igra ovaj turnir na visokom nivou, nema šta. Da, slažem se. Mislim da je ovaj... Swipe sada, veoma dobro. Draw. Swipe u sljedećem, ali nažalost... Opa, board control! vidi se zašto je... Da Raptor se isplatio svakako. Četvrti potez, dosta slab. Moguće da je Avenge odigrati dobar, sigurno će odigrati Avenge. Sigurno će odigrati Avenge, da. Jako float, to je mana, kristal... To je neka garancija protiv swipe-a, recimo. Tako je. Sada je swipe znatno slabiji. Mada da, koliko on swipe-a i creepera... Da li će se aktivirati? Zapravo nisam siguran. Ja mislim, ne bi trebalo. Mislim da će se zato aktivirati. Zato što je prvo odigran Creeper, pa onda Avenge. Prvo odigran Creeper, pa onda odigran Swipe, tako da... Ne, prvo je Creeper, pa onda Avenge. Da, prvo je Creeper, pa Avenge. Tako da bi to trebao da bude neki sistem. Da li sad igrati Loteba? Loteba ja mislim da svakako. Pravo. Ono što bi možda želao nekada da sačuva kao zaštitu za kombo, ali ukoliko igra na taj način, mislim da će sigurno izgubiti. Midrange druid jednostavno ima jače minione, više pretnje, on mora igrati agresivno, on mora igrati loteba i iskinuti 4 damage za direktor. Da. 3 ne dolazi u obzir. Loteb soft. Tu je odlučio ipak će tradeovat. Iako sam ja to karakterisao kao slab potez, vidjet ćemo da li će se platiti. Mislim, ja razumijem da sa živim Drake'om Swipe postaje još ozbiljnija pretnja, ali Swipe ne može biti odigran u Loteba. Ali vidimo Shreddera kod druida. Sad će aktivirati Avenge u nadi da će dođe na Loteba da bi dobio Big Game Factor. Ovo je bitva 50-50. Ovo je odličan potpuz i od ovoga možda zavisi partija. I nagrađen je, izgleda. Nagrađen je za svoju hrabrost. I da sad izgleda jako dobro za druida. Ima Ancient Flora. Dolazi Blessing of Kings koji je dosta slab ovde, zato što druid, mislim, Secret Paladin želi da utraduje ovo. Secret Keeper, Avenge i Blessing of Kings, sve što ima. Tako je. Čini mi se da ćemo imati intervju sa Easy Majesty-om uskoro. Vidjet ćemo. Videli smo danas i videli mnogo smo, čudne videli prohre. Smo velike comebackove, ali... ne izgleda ovo baš dobro. Definitivno je Paladin u jako lošem stanju, na 6. potezu
on nema prednost na tabli, ima manje karata. Nema Doktor Sixa, protivnik. Nema Doktor Sevena, da. Može izvući Doktor Sevena i Eita, može izvući za kasnelog Sixa. Ovo je najbolji potis koji mogu da odigra i ja mislim da mora ovdje tradovati Big Game Huntera, nažalost. I odigrati još jednom, da. Ovo je najbolji potez kako bi u sljedećem mogu da odigra Blessing of Kings. Ono što je mali problem što vidimo da Druid ima načina da se izbori sa svim ovim što pali može da... I Druid će nastaviti da jednostavno... Možda želi da aktivira Avenge, ono prosto je samo jesu Secret Keep. Da, prvo razmišljaj, to je čak i jači potez od ove... Jer Secret Keeper postoje, ono što će malo da mu pomogne je Kings. Ali vidimo da Druid da, ima... Da, swipe bi bio, da kažemo, čistiji način da se ovo je odličan potez. Vidimo da Druid ima još jedan Keeper u ruci. Da, tako da, da neće Druid, imati Druid, problem. Zato je ovo odličan potez Like Beasta, da ima samo jednog Keepera, onda možda ovo ne bi bio toliko jak potez. Ali i dalje, Druid bi trebalo da relativno lako ostvari pobjedu. Samo neki veoma veliki minioni kao što je Boom, Tyrion bi možda mogli malo promisati. Da, Boom, Tyrion i Doktori 6, 7 i 8 su jedine karte koje ovdje nešto znače. A već je dva Avenge-a prošla, već su neki Secreti prošli, to znatno smanjuje moć Mysterious Challengera. I također vidimo, tradicionalno Secret Plane nema dobar card draw i on je praktično ostao bez karata što je problematično. I sad će novi Silence da uništi. Ovdje da bi da kažemo da bi smanjio da kažemo neki value silence i nečega bi trebao da traduje, to i odlučuje, ali nastavljanjem tih tradova on produžava partiju, a to mu svako ne ide u korist. Pa mislim da malo što nije još uvijek ide u korist. Mislim da se ne odlučuje čak za silence. Čuva kipera za Tyriona. Čuva kipera za Tyriona, Slavik Beast ima odgovore protiv svega. Da. I još ovaj Ancient of Lore deluje veoma dobro. Deluje sjajno, Ancient of Lore i Armor Up. Mislim da čak u sljedećem, on čak veruje da je možda Tyrion u ruci iz Majesty, a Tyrion dobija Tyriona. Sad je on najsrećniji čovjek na svijetu, ali neće biti najsrećniji. Ja mislim da obično većina igrača koji igra Tyrion protiv Druida zna šta ga čeka. Da, ali nakon jednog iskorištenog Silence-a i nakon drugog, da kažemo, baita za Silence, čak i tu i Harrison koji će uništiti Coghammer i izvući jednu kartu. Da, vidimo da se sad isplatilo ovo tekovanje Slavik Bista protiv Paladina. Pa ne toliko. Isplatilo se da, ali nije uspio da ga iskoristi na primjer Ashbringeru. Zato što je uništio Ashbringera da se nije pojem. Zato što je Ashbringerovo postojanje uništeno u pojem, da. Ono što je mala pozitivna strana Tyrion je ono što i dalje ostaje 6-6 stvorenje. Ono što nije baš dobro je što je u ovoj situaciji nepredatorno dobro. Ovdje ide Hero Power i Keeper na Hero Power i Tyrion, ja mislim da mora ići face. Ali ako Tyrion ode face, onda gubiš od komboa ili bilo kog dela komboa. Ali, da, ali bez toga mora da ostane barem Keeper ili Harrison i jedan i drugi donose Littles kombo. Da. Tako da loša situacija za Majesty, mislim da imam svjesan da će morati da ide u borbu za treće mjesto. Umjesto u veliku finalu. Ja mislim da kada Easy Majesty budemo intervjuisali, bit će jako slično kao intervjuisanje ovog, sada već zaboravljam ime. Tyukija. Aha, Tyukija koji je izgubio tako čest. Tako je, Tyukija koji je misplayovao sa svojim druidom i Easy Majesty koji je misplayovao sa svojim druidom, sa dva swipe-a, Jarno Smithom. Tako da imamo neki, da kažemo, nije slučajnost ko dolazi ovdje na intervju. S obzirom na to da Druid nema kombo, još uvijek ova partija će se vjerovatno vući još par posteza, ali mislim... Ovo je jedno, da kažemo, druga najbolja karta koju mogu da izvuče posle, naravno Doktor Booma dobija 4 Secreta. Ako Slavik Beast se seća, znaće da Avenge nije među njima. Siguran sam da se Slavik Beast toga seća, tako je, on zna da nema Avenge, to znači da ima da li je Redemption ili Repentance, to je jedina stvar koju se on pita i on sada shvata da je Repentance, a u stvari ima i Redemption, zahvaljujući... Sigurno sam da je sve to dobro ispratio... Sve je to dobro ispratio Slavik Beast i sada samo prešure još više, znajući da nema nikakav burst Paladin i nikakav način da se izbori. A nažalost ovo solo koju Paladin ima u ruci neće nikad biti pretvoreno u korist. Evo ga, Redemption. Znamo da nema Avenge.
šta sada ubiti, kako se izboriti. Pa, odlučio se za ostavljanje jednog minijona, pa takođe bio potencijalan način da se reši ovaj Ministerius Challengera, da ostavi dva manja minijona. Nema potrebno za tako reći, želeo je da smanji. Tako je, kako bi 5-1 minijona ostao. A vidimo, Majesty je dobio veoma lošu kartu koju neće mnogo koristiti. Tako je, Slavik Beast čak verovatno zna ili naslučuje svakako ko je to Secret. Dosta loši podijel. Evo sad da izlači... I sad će skroz jednostavno aktivirati Secret s kojim hero powerem, uništit će... Može čak i vretom da... Ne, nema potrebe. Nema potrebe. Da, iskoristit će vret kao cycle za kartu. Iskoristit će... Stavit će moći do klova iskoristiti, ali pretpostavljam da će iskoristiti vret kao cycle i iskoristit će... U stvari nema potrebe da ga koristi kada da. Napašće direkt. I namješta Little na tablu i to je to. Morat će iskoristiti. To je to. 3-1. I vidimo Slavik Beast, vidimo kako je srećan samo. Izlači ovu pobedu 3-1. Uzbudljiva partija. Videli smo opet malo grešaka. Videli smo pobedu Petrona nad Duridom. I vidimo sada Slavik Beast u finalu. Da kažemo da su špilovi bili jako slični koji su doveli. Znači imali su dva ista špila. Mislim, dobro, nije neko, da kažemo... ni neko čudo. I treći špil koji su doveli, jedan je bio Oil Rogue, jedan je bio Patron Warrior. Da li nam ovo govori da je Patron Warrior jači od Oil Rogue? Pa ne, jedan i drugi su stvarili pobjede. Hoću da kažem da ti špilovi koji su, da kažemo, nekarakteristični za ovaj turnir, kao Oil Rogue i Patron Warrior, su do sada pokazali užasno efektivni. A sada idemo na kratku pauzu i uskoro ćemo se pridružiti Majesty na kratkom intervju da nam ispriča svoje iskustvo iz ovog zanimljivog polufinala. Tako je, čućemo šta se desilo u drugom polufinalnom duelu i onda naravno idemo na borbu za treće mesto i na veliko finale. Hvala.